Iako Ocker je pre nekoliko dana krenula na turneju po Americi, za tu priliku istila je afro kikice jer kako je to ona objasnila, tako je praktičnije zbog toga što tamo neće imati vremena za frizera. Ovo je izazvalo brojne komentare na mrežama jer mnogi smatraju da je neprimereno to što je uradila zato što deluje kao da ponaša devojku iz geta, a to je za neke uvredljivo. Mi smo nakon toga zapazili nešto drugo, to je da je to isto uradila Luna Džagani. Sigurni smo da ona je ovim želela da imitira Kiju, ali na kraju sve izgleda bez veze. Zašto je Luna Džagani obrisala ovu objavu sa Instagram profila? To isto možete da procenite sami tako što ćete nam prokomentarisati, a moramo da napomenemo i to da jednostavno ovaj Kijin postupak opravdavamo ovom prilikom, jer ona nije uradila apsolutno ništa loše time što je odradila kikice. Takođe, niti je potamnila ten, sve su u pitanju samo efekti na njenim fotografijama, na njenom zvaničnom Instagram profilu. Takođe, moramo da je čestitamo na uspehu koji ostvaruje na turneji po Americi.